Viki Miljković posetili smo na njenom nastupu i za početak razgovora upitali smo je da li voli da nastupa pred beogradskom publikom. Pa volim, ja baš volim, samo što je, uvek imam neku veliku dozu odgovornosti. Beograd je, ima istančan ukus, osetljivi su, vrlo su specifični. Moraš tačno da pogodiš ukus koji je njima u tom trenutku, da kažem, zanimljiv. Ono što je njima tada zanimljivo. I onda uvek imam, kažem, to neko komešanje pre nego što nastupim pred beogradskom publikom. Volim, obožavam, poslednji bude mnogo lepo kad završim. Ali u početku uvek razmišljam da li sam dobro namestila repertoar, da li sam sve to dobro isplanirala. Mada ja to u trenutku promenim ako vidim da nije dobro. Pitali smo i da li uspeva da se opusti uživo u novogodišnjoj noći i koliko se raduje predstojećim praznicima. Dobro pitanje. Ja inače sam u duši i dalje jedno veliko dete. Mnogo volim novu godinu, mnogo se radujem novoj godini. Mnogo se radujem svim praznicima, pogotovo Božić, Uskrs, pa je sad i naša slava, Sveti Nikola i tako. Mislim, sve, da kažem, praznik za praznikom. Volim te neke ukrase, volim svetiljke, volim okićeno, ali nema mnogo vremena da u tome uživam i prosto mi ponekad bude krivo. Volela bi da malo više vremena imam da u tim novogodišnjim i božićnim praznicima više uživam. Podelila je sa nama i da planira da spoji posao i uživanje na predstojećoj američkoj turneji. Mi uvek volimo da priuštimo sebi i da bude to i lepo. Preko nedelje smo u Majamiju, pošto mi američku turneju delimo u dva dela. Jedna je sada, a druga je u februaru. Tako da, ovog puta, znači prvi deo turneje ćemo preko nedelje provesti u Majamiju. Stavili smo jednu predivnu kuću na plaži, sa bazenom, sa nekim čudnim roštiljem pored da kažemo, to je ono što Amerikanci vole, da kao peku u živoj vatri neko meso, krompire, povrće. Mi smo trenutno u gostu, tako da možemo samo ribu i povrće. A sledeći deo turneje u februaru, preko nedelje ćemo biti u Las Vegasu. Tako da svakako je toplo i na jednom i na drugom mjestu. Iskoristili smo priliku i da je pitamo da li su tačni natpisi pojedinih medija da je u svađi sa koleginicom Manom Bekutom. To nije ništa novo. To je sastavni deo našeg show programa. Mnogi su me pitali da li nama neko to režira, raspisuje i to. Ne, niko ne raspisuje, niko ne režira. Desi se u trenutku, uđemo u klin. Za kraj nas je zanimalo da li je Viki zlopamtilo. Ja generalno nisam zlopamtilo. Ja sam neko ko uvek širi ljubav i pozitivnu energiju, loše stvari zaboravlja. Nadam se i verujem u dobre stvari, tako da to je kod mene normalno.